Ćao! Ćao! Hvala ti što si došla. Hvala što ste me pozvali. Kako se osjećaš večeras ovde sa nama? Fenomenalno, moram da pohvalim sve takmičare da su večeras bili najbolji. Molim vas, jedan aplauz. Kako si ti? Svih emisija koje sam gledala, večeras ste bili najbolji. Eto, to je to. Znači, stvarno su bili dobri, vidiš ti, nema to. Nema. Kako si ti? Si dobro? Ja sam odlična. Kako mi je Ivan? Odlično. Odlično? Odlično. Pozdravi ga, molim te, pozdravljamo ga i Hvala, mi, kolega, putem hvala. te malih ekrana. Moj kolegu. Molim te, sada bih te pitao, naravno pitam sve koji nam dođu u goste, šta bi poručila ovim mladim ljudima? Šta bih im poručila? Da nisu bitni favoriti, da nije bitan pobednik, da je bitno šta uradite posle pobede. To vam je najbitnije, verujte mi. Tako da ne gubite nadu, oni koji propadnu, nemojte stajati sa poslom, nego radite, budite sve bolji i bolji. Jer eto, pre 10 godina tačno sam ja pobedila u TV programu, koji takođe bio, show, da. Tako je, sa mladim talentima i upravo ovaj čovek ovde, Vlado Georgijev, je odlučivao tada u mom životu. Koji je tada imao isto godina, kao i sad. Ne menja se. I tako da sam i pobedila u superfinalu i sarađivala sa njim i to je divno iskustvo bilo. Drago mi je, molim se još jedan aplauz. Tako da samo hrabro navijam za vas. I ja to mislim, Svaka čast. Hvala ti što si došla. Hvala tebi. Jel ima još nešto da kažeš, nešto što ti je bitno? A da sam ja zaboravio da te pitam. Rado rekao. Hoćeš da kažeš nešto? Da. Samo da mu uključim. Kaži, Vlado. Da, otkako si se porodila, izgledaš nikad bolje. A, tako je. Hvala, Vlado. Hvala, Eco. Hvala i Hvala ti puno vama, na vidimo nastupu. se i jedva čekam da vidim ko će pobediti, ali opet vam kažem, samo u se i u svoje kljuse. To je to. Ćao.